Idemo sretno kući. Baba Svetlana. Evo kad krenem kući, ja odmah ga pustim na YouTube. Ajde. Kako mi nedostajamo sve? Ovako pozdravljam sve moje fanove i moje obožavaoce. Bravo. Dobro, ajde. Kako vam ja ruke danas knjiga. Vreme je da dočekamo još jednu grupu koja se upravo iskrcava u Golagovu. Da vidimo osnovno zadruge u Bijele kuće. Čekaj. Odredni kombinacija, ali